Ne propustite najnovije izdanje emisije Talk Show. Premijera utorak 20 časova, a reprize četvrtak 22:30 i nedelja 17 časova. O aktuelnoj temi gej parada, da li treba da je bude ili ne, govori Ceca Kitić Dašić. Sasvim legalno žive ovde i mogu da ljube koga hoće, da li su pozadinci, primači ili forundžije, to stvarno nikoga ne interesuje, radite šta hoćete, ali niste ugroženi, ne vidim uopšte razloga za tu paradu ponosa. O tome da li su bogataši to stekli na pošten način, govori Beba. Novac je taj koji kvari ljude. Jeste. Jer mi smo svi radili radi neke slave i da budeš potreban i da daš sve od sebe, tako smo i valjda vas pitali. A sad je najvažnije da li može za godinu dana da otvori salon i da kupi auto i stan. E pa ja nikog nisam upoznao koji to može, na pošten način. Yes. I da nije u politici. Kako se siromašni ljudi preobraze kada postanu bogati, govori Milan Živodinović. Šta je meni najdraže bilo? Da sam od najsiromašnijih dečaka pravio najbogatije. Uzmite Dejana Savičević. Od njega, on je prvi moj proizvod. A da vam ne pričam o drugima. A ošte sada vam kažem, ako me pitate da su se setili nekada, kažu, šefe, može čaša voda da vam se da? Zabora. A evo dokaz da i astrolozi umeju da pevaju. Zlatko Zlatković. Ja mi ruku nikad nisam imao, pored svake ja sidro igao.